Može i onda ćemo posle, naravno, se vratiti malo još na neke stvari. Volim što vas nije budala posle. Idem se pogledam u gledalo. Kako si lepa. Vidi ovo. Gledaj ovo sad. Ja ne mogu da veram, ja bi je udavila koliko sad. Vidi ovo. Vidi, bebo. Gledaj ovo, ajde. Vidi je. Kako je volim. Ljubavi moja. Umesto mene, nek drugi te zbore moje telo. A, ti mi hoću samo sve, da zaboravim. Jer kad juče ti izgleda blizu, sutra uvijek daleko ti je. Nisi ti kriva, nisi mogla da znaš, koliko nesreće možeš da daš. Lako je voleti kao sa mnom. Voli me kurac, ko će dođe, nek dođe, ko neću, ne mora. A Božo, tvoje mišljenje je od vitalnog značaja za ovaj reality, veruj. Dodaj malo pudera da pocrniš bolje. Sve kompleksaši, druže. Ako se zezaš, zezaš se, ako si ozbiljan, preozbiljan si. Ako zoveš nekog, što si ga zvao da ga drkaš? Yes, yes. Ako dođe Anjeli, ne smiju tebi da kažu, nego mi, šta je ona došla palamudi pola sata? Oni su štopali, je li tako bilo? Da. I onda dođe Janjiš, kao bila vam je super emisija. Alo, vi vodite radio, zovete koga vi hoćete, znači nema tu sad šta ova i onaj. Kažu, nisam ništa rekao, a šta imaš da kažeš? Uvek se drkaju, pa šta treba po 5 sati da sediš? Foraj da se zajebavaš, da kažeš bit će koncert, pratite koncert, bit će. Mogu je to i sam da nam kaže, da ne prenosi Bože. Nisi ti kriva, nisi mogla. Koliko nesreće možeš da ne? Nego svi doživljavaju lično. A? Šta da radim, rekao sam 300 puta, tebra moj. Pa ne, ja nisam tonac. Čujete, ali napolju se ne čujete ništa. Čujete se samo kad staneš ispod zvučnika. O, majko, draga moja. Pa kao. Kaže, nem komentar, pa rekao, druže, minut košta ovde, za tvoje nemanje komentara. Izvolite. Hvala, hvala. Imaju prednost. Izvolite. Izvolite. Evo, dobar dan. Dobar dan. Evo, ja ću Janjušu da proverim sad. Vi pričajte nešto da čujem kako se to čuje. E, dobar dan, dobar dan. Sjedite, nadamo se da ste dobro i pozvali smo vas. Jesmo, hvala Bogu. Da vidimo o čemu se sve ovo radi i da li vi ovo stvarno se zajebavate sa nama. Što? Šta je bilo? Na što mislite kako? Dobar dan još jednom, kako ste? Ne bio sramote, znači... Pa dobro. E, da sam znala, malo bi se našminkala i to, ali nema veze. Šta se dešava, Dario, reci mi, u vezi vas dvoje, pošto... Vidite, samo Vesna dama dođe. Zove Vesna. Vesna, dođi, Vesna. Eco, evo je. Ovaj, kako kolegi misliš sa nama? Dešava se ono što se uvijek dešavalo. Sara i ja smo drugari od davnina. Da. I, pro Boga, mi smo proveli jednu 6 nedelju u odabranima. Ja, da. Ona, Uroš, Vlađa Bošković, nemoj kao zemlja najbolji drugari, da. I onda, realno, po mom posljednjem raskidu, ja sam se vratio starim drugarima, gde provodim vrijeme sa ženama. Urošem. Sarom i Bojanu sam izgubio u ovim ratovima koje smo vodili. Dobro, a šta ti misliš, da li, na primjer, tvoje bivša partnerki? Možda posle tog raskida i svega što ste imali smeta, možda, što se ti družiš sa ženom? Ja, znaš kako, mi, ja i Dario smo se baš pre puno družili, zajedno smo uvijek išli na cigaru i to. Da li ispada ovo, Saro, izviniš, te prekidam, Arbeljo, ovo da je, da ti čada ćeraš inat ili si generalno da kažeš igrao reality sa Miljanom? Ja mislim, odgovorit ću prvo na prvo pitanje, ja mislim da joj ne smeta,
On i ja razgovarali smo non stop, ona zna da smo nas dvoje drugari. Realno oboje verujemo da se nećemo pomiriti, tako da je to možda još jedan pokazatelj i odgovor na drugo pitanje da neće ram reality, jer nećemo se pomiriti, makar ne na ovom mestu, možda na polju. Ja. Realno mislim da ako išta ima tu da se spasi između mene i Miljane Kulić, da trebamo se ne pomiriti i sačekati neke druge uslove napolju da popričamo. U napolju da se smirate. Napolju da popričamo, jer ovde mislim kako nastavljamo da sve više i više se sukobljavamo. A čekaj jedno pitanje, to će reći da ti tek tako lako stisneš dugme, ugasiš emocije, pošto si pre povratka Miljane Kulić pričao potpuno drugačije, nakon samo dve nedelje ti pričaš potpuno drugačije. Šta sad mi ukućeni treba da mislimo? A posebno sećaš se šta sam ti rekla u Kušioni, ako ti ljudi procene ovde da teraš šegu sa Miljanom Kulić, da to neće valjati po tebi. Da, ali ja realno uopšte to tako ne vidim, tako da ne znam kako bih odgovorio. Emocije ne mogu da se ugase, ja imam emocije prema njoj, verujem da ona još uvijek ima prema meni. Sinoć smo se na žurci pogledali par puta. Čak sam mu ja rekla, idi priđi joj. Ti si mu rekla, da, savjetovala ga i sve. Ona se potrudila da ja ne vidim da me pogleda kad-kad, naručila i nekoliko pesama, nešto mi je poručila. Tebi, jel? Beda na bedu. I realno, ima i više ovih pesama, ali realno... Pa dobro, svako se ne... Rastali smo se, jedino mi je jasno, zašto ne pričamo nas dvoje, jer po raskidu smo mi obavili jedan razgovor, pozvala me je u večeraj da pušimo, pa smo ostali dugo. A mislim da to treba pitaš Miljanu Kulić. Ozbiljno smo razgovarali i posle toga sam joj napravio picu, sam ispekao originalnu. I raskinuli smo, ali smo ostali onako gospodski da pričamo i nije mi bilo jasno zašto ne pričamo. U drugarskim nekim uslovno... U drugarskim odnosima, jer... Imam jedno pitanje, dobro sam. Ajde, slušaj. A zašto nisi Miljane Kulić pomogao da se preseli juče, već su to radili Anđelo, Aleksa i ostali? Zar ne misliš da je krajnje muški da bar pomogne ženi da iseli one neke stvari? Mislim, razgovarali smo na tu temu, ona mi je zamerila brzopleto. Radi se o tome da je ona već u kući izjavljivala da se ne vraća u Odabrane, da će tu ostati, da ne može da se seli. Bila je osorna prema meni, teško joj je prići. Žene puno nepoverenje i ta osornost je bilo ono što me odbija, tako da sam ja srme na vreme bacio pogled šta radi i kako će, ali već je naša, vrlo brzo je naša druge ljude i sukob nam je krenuo... Šuplja ti je Darijene priča, vrlo brzo naša druge ljude. Jemo te Milana, da li će se ispostaviti da je Sneža Kušadasi u pravu za njega? Ako se ispostavi... Živi bili. Pa već se lagano ispostavlja. Kažem vam, osobno je žena. Možeš sa nekim da nemaš odnos. Evo, ja bih volio Sneža da dođe malo i Sneža Kušadasi. Da nam odigra nešto. Ali Saro, da, eto da nam kaže, na primjer, šta ona misli o ovome, da li stvarno misli kao i mi, da je on odmah posle raskida. Ima pravo da dođe ljudi. Može Sara da kaže, nije bilo radio 6 mjeseci. I drago mi što se na kraju ispostavio ono što smo govorili od samog. Misliš li ti to? Ozbiljan folerant, ober folerant. Drago mi je što je Darijan pokazao zaista onakav kao što jeste prema Miljani Kulić. Ako se Miljana Kulić bude vratila u taj odnos, može da se vrati samo zbog nekih seksualnih konotacija. Ali mislim da će ostati dosledna sebe, da neće preći tu granicu i da je uvidjela ko je Darijan. Na korak su bili do Poljivca, Sara i Darijan Cinoć. Nije istina! Tako da Miljana treba da ostane... Tako da mislim da Miljana treba da ostane dosledna sebe, da ostane dama i da ne pređe ovom Indijancu preko svega. Znači da smo bili na korak! Hvala kumu, hvala Miljana! Jer ako bi ja jedna u sebi dobro je sve da što ste me pozvali... A jeste pozvali ili ste ovako rekao samo? Ja bih je rekao da bi voleo da me vidi da dođem jer si ispostavlja da sam ja u pravu kao što sam i govorila. Ovo je jedan ober prevarant. Ovo je najveći mogući folirant ovde, vidjet ćete... Kaže, najbolji čovjek na svetu, 100 dana ovdje pričala kako sam najbolji čovjek na svetu. Napravo se kolema, 100 dana nikala napravili bebu. Dobro, budem par komentarica i da žena kaže. Evo zašto... E, Darijane, pa daj žene da kaže nešto. Tebi da napravim bebu. Sad je ovo teranje priče, ne da ženi ni da kaže. Dobro, ajde, ali ne date nam ni 2 minuta...
Dobro, ti si pričao 7 minuta ako ćemo tako na PIN televiziji. Pošto je pre možda mjesec i po dva mjeseca kad smo se raspravljali rekao meni da on može da ide u ekstrem, da može da ima seksualne odnose ispod pa mene sa svakom devojkom, da će ići iz inata meni i ljubiti svaku ženu ovdje. Čak je dobio i šamar, ne znam da li je pokušao Saru da poljubi ovom pevačicu. Svađali se, ma pusti, ne znam što priča, lupa mu posti. Tako, tako je. U garderoberu i ostalo, ne u garderoberu. Jesi ga ti tukla nekad, jesi ga udarila nekad? Nikad, ali verovatno da sam ga tukla ne bi bio ovako. Da te udarila? Ona će nekog da tuče. Ne, nikad nisam udarila, ja nisam nasilila. Sve što mogla raskide sam raskidala tako. A šta ti misliš svežo, jel ovo sada, šta se ovo dešava, ovaj raskid i ovo sad druženje odjedno? Meni je žao Miljane Pulić u cijeloj ovoj priči. Ozbiljno? Da. Rekla sam to još pre izvjesnog vremena i njoj sam rekla isto da će da joj uradi. On nema emocije, on voli samo sebe, voli novac i to je to. Zavozao ga je reality. Hvala. Mislim da će vrtlog reality, a da ga pojede, nažalost. A šta misliš ti, Snežo, ukoliko ovo bude potvrđeno, već svi vidimo na što smo negdje svi pretpostavljali, ali smo ja mu ipak dali priliku. Što sam ja govorila, niko mi nije verovao. Da, da, ali misliš da će on vrlo brzo biti neko ko odlazi odavde, obzirom da ne sumnjam da će ga gledaoci podržati? Pa narod ne voli folirante, ja prvo ne volim folirante i bežim od takvih ljudi. Narod sve vidi, tako je, narod sve vidi, narod vidi da si ti prevarant, ja neću vidim, da, vidi da si me iskoristio na svaki mogući način, napolju se sve zna za tvoju informaciju, kako da ne, ženo bez dinara, ima mebre i dolare, kako da ne, neke gluposti koje izbjegava, a i također se vidim u policiju, ako se to vratio. Ja si me sad gledao sat vremena malo pre, ja sam saslušao, neću da repliciram, Luka je bio sa jedne strane, ja sa druge, gledao, ne znam zašto, ne znam čemu ponovo potreba da on mene gleda non stop. Stvarno, ja njega ne ja posmatram da mi Luka nije dobacio, da mi a Luka čekaj, nije rekao. A čekaj, ti stvarno misliš da on tebe gleda? Pa to je Luka dobacio i rekao. Luka dobacio, Luka je dobacio! Ja sam ja stvarno uvidjela u trenutku da to jeste tako. Ma. Čekamo, pratimo ja situaciju. Ja mislim da se sve žene ovdje u reality u njemu sprnja kao što sam ubila i ja. Tako je, tako je, hvala da je ponavišću. Ej, ja nisam sa njim u odnosu, devojko, ja nisam sa njim u odnosu, on je moj drug od početka ovdje od kad sam ušla u odabrane. Skamirali smo se i to je to, ja ne znam šta je s tobom Snežo. Definitivno iz ove priče ubija ga muški ego, povrijeđen, ubija ga muška sujeta. Sneža je sad ljubomorna na njega i sad kaže isto gluposti pričao. Ne, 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 ja tu ženu, ja odnosam ljubomorna jer nemam emocija prema ovom čovjeku, on je ubio sve što sam osjećala prema njega. Ja sam se sa njim družila isto kao pre. Hvala Snežo. Hvala ti, izvini, eto, kratko jedno pitanje, jedno kratko pitanje. Izvini, jedno kratko pitanje, to sve si rekla. Samo mi reci, gdje si uzela te plave čarapice? Plave čarapice, ja mislim na kineskoj nekoj radnji. Lepe su ti, hvala ti, hvala ti Sneška, hvala ti, uživaj. Uživaj, ljubimo te, stvarno, prelepo gostovanje. Šta kažeš da vaš dvaj Teletubbies? Samo dve stvari, vrlo brzo. Osjećam potrebu posle ovoga, kada mi... Nemoj, brate, Sneže, odgovaraš, ne pitamo te za Snežu. Sneže je došao da prokomentariše tebe, ima pravo, sa njom si ušao, nju smo pozvali. Kaži za Miljanu. Detalji mog Miljaninog odnosa i raskida, pre svega iz Amerike koji imamo jedno na drugo, ne želim iznositi. Miljana u kući ima puno neprijatelja koji mrze, jedno čekaju da iskoriste naš odnos. Nemoj, ne razvodnjava i temu pričamo tebi njoj. Neću pričati o detaljima, niti bi ikada kanalio Miljanu Kulić. Ono što treba znati da smo mislim da si pogrešio da Miljanu Kulić baš i ne možeš ti da ukanališ, može ona hoću tebe. Hoću da kažem da koriste priliku, ne, radi se o tome da ljudi koriste priliku da je napadaju. Ne pričamo o ljudima i naravno da će da je napadaju i posebno što je tebi dala šansu. Ne pričamo o ljudima. Tako pričamo da o tome zašto nisi juče pomogao Miljani Kulić kao gospodin da prenese žakor. Zato što je Miljana Kulić rekla da će ostati u kući. I zato što je bila osorna prema meni. A kada se vidio da nosi sve to, kako nisi skočio? Ona nije nosila ni jednu stvar, kako se zove, da kako si iseli. Kako nije čoveče Božji pre... Nosila je i dekako svi smo je vidio. Ona, ja sam je otvorila... Dobro, toliko o Dariju, da, dragi gledalci. A ne, Milena, ali si vidjela sina, evo ovako, vi niste bili Dario sinoć. Nemoj da nešto da mi zameriš, ali ti neću. Sinoć izlaziš iz kazina sa Sarom. Dobro. Nije sve jedno partneru sa kojim si raskinuo ujutru da sad provodiš vrijeme. Ali ja ne mogu nikome da budem prepreka, ja stvarno sa dečkom ništa ne nameravam da imam... Jel bi se ti pojebala sa njim? Mi sve vreme smo o Miljani pričali. Jel bi ti sa njim se nastavila to sve? Šta se sastavila, šta?
Mislim, jel ti od početka se družiš? Kako ste mi se družili kad je bio sa Miljanom? Pričamo o Miljanu. Pa zato što je on meni rekao da ne da nije Miljana za to, nego ipak kad je neko u paru, ne možeš ti sad da budeš treće kolo, znaš. Pa nije treće kolo ako si drugarica. Pa kako treće kolo, vi ste drugovi, jebote. Pa šta da radim sa njima, nek provodi vreme sa njom i to je to, kad se sretnemo, ispušimo zajedno cigaru. Kako sinoć ste cijelu noć i jutro bili? Pa dobro to da, ali kad je bio u odnosu, na primjer, sa njom. Da li je istina stvar u garderoberu da si rekla da se ne ide kući, da želiš da ostaneš i da si komentarisala da bi trebalo sada da ispadne Tamara TikTok? Ne, ja sam znaš kako, Milena, ja uvek kažem, kad je subota, meni se uvek ide kući, a ove dane mi se ne ide iskreno. Ove ja sam čak za stolom, kad sam ustala, kad je bilo navođenje, rekla sam, sad mi se ne ide kući, sad ću da pričam, ne znam da li da lažem, da li da pričam, istinu, malo sam se tu sprdala. I za Tamaru TikTok ništa nisam rekla, ali ja sam rekla u fazonu da svako ko je podignut sa mnom, ja ga likvidiram, tako da, eto, da. Toliko od toga. Pa dobro, zato ti ulaziš u odnose tek tako nisam sa preko njih. Nisam ja u odnosu sa njim, dotakli. Milana, ja se družim... Mi dok smo džuskali se ovako, nismo pitali. Pa ja to ne mogu da istolerišem kao žena, jer ja kad sam u odnosu, moji drugari su tu. Naravno. Ne 24 sata, jasno. Ali su tu s povremeni. Milana, ti imaš drugare, ja imam drugarice. Ali on je bio odabran, ima nije izlazio. Jasno, ali ne provodiš sa drugaricom, juče 20 sati. A sa kim ću sa njom se s Kenjan sam, a baš ne mogu da pričam. Sad probleme koje imam sa Miljanom ne mogu da pričam. Ja probleme koje imam sa Miljom i sve što smo, ja ne mogu ovdje to da pričam. Koje probleme imaš? Ja si pre nekoliko dana samo govorio da vam treba vremena da se upoznate. Ono što ja zameram, ne želim da iznosim, zato što nikad ovim ljudima ovdje ne bi priuštio neke stvari. A to je nevjerojatno, ali ti imaš novu drugaricu. Ja lepo da vam kažem, imat ću 500.000 drugarica. Imamo osjećanje prema Miljani Kulić i za nas dvoje da nismo zajedno najbolje uopšte ili samo ovdje. Da nismo zajedno je najbolje za Miljanu Kulić i mene ovdje. Imamo osjećanje prema Miljani Kulić i to je to. Ona zna sve, meni je važno da ona zna sve. Detalje našeg raskida i što ja zameram neću iznositi jer neko će slade ljudi ovdje. Mnogo je ljudi mrzi i mnogo ljudi želi zlo. Mi to znamo i bez tebe, nismo te zvali kao javnog pravobranioca Miljane Kulić nego bivšeg partnera. Ispada da si je iskoristio. Nikada neću zaboraviti u životu. Nek ispada kako ispada, nikad je nećeš zaboraviti u životu. Kratka veza, ja znam da me volela, ja nju, i nikad je neću zaboraviti u životu. Neka vam je patetično koliko god hoćete. Ej, hvala vam na vašem gostovanju. Ćao, pozdrav, nastavite da se družite, pazite da vas miksi, da vam ne posoli čovjek. Samo vi davajte povoda za neke stvari i posla ona luda. Da. Jasno. Ja, jasno. Svi ovo što bi ti rekao, vidio. A vidio ovo, Bože. Kaže...